Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večera ćemo govoriti o tome u kakvom su stanju mediji u Srbiji, ali govorit ćemo i o sve češćim uvredama koje stižu od opozicije u Srbiji, upućene novinarima srpskih medija. I moja gošća večeras je Irina Veljković sa Studija B, dakle zamjenica glavne i odgovorne urednice i direktorke televizije Studija B, Ivane Vučićević. Dobroveče, dobro mi došlo. Dobroveče i hvala vam na pozivu. Prvo ja da se zahvalim vama, znam da imate puno posla i da ste zauzeti i hvala vam što ste došli da razgovarate o ovoj temi. Mislim da je jako bitno da ovome pričamo što više i ovo trenutno što se događa u Srbiji i što svi komentarišu, što na društvenim mrežama, što na televizijama, što ovako i privatno, evo ja i kad šetam ulicom čujem da ljudi često komentarišu to, slučaj novinarke Ivane Žigić iz lista Srpski telegraf i uvrede koje je uputio predstavnik opozicije, može slobodno reći tako. Ili možemo slobodno da kažemo Đilasov potrčko i najvjerojatnije budući predsjednik pokreta građana, pošto je između ostalog on i kandidat da postane predsjednik pokreta građana, da zameni Sašu Jankovića i onda se postavlja pitanje, da se ja nadovežem na to što si rekla, da vokabular i rečnik i ponašanje budućeg lidera stranke, jer on više nije glumac. Znate, vi kad krenete da se tako ponašate, da se politički angažujete, evo samo da se podsjetimo, Branislav Lečić isto je bio, da se samo setimo 90-ih protesta, pa je na kraju ušao u politiku, je li tako? Onda nemojmo da pričamo da je Sergej Trifunović glumac, ne, on je političar, ovi protesti nisu građanski, jer upravo između ostalog, on je samo isturena ruka Dragana Đilasa. Mislim, ja nisam politički aktivista, ali kao novinar, kao neko ko prati politiku preko 20 godina, to samo kad vi malo vratite filmu nazad, napravite paralelu, onda možete da shvatite da je to samo jedna klasična maska. Ja nemam ništa protiv da glumci i javne ličnosti podržavaju političare. Imaju pravo da budu opredeljeni, da li su za ovu partiju, stranku, pokret, kako god, šta god. Ali zna se kada se podržava i kako se podržava. Svakako, oni su deo tog intelektualnog sloja društva. Ali šta znači to intelektualnog? Znači, oni na ovaj način. Znate šta, danas je Ivana Žigić. Prošlog meseca je bila direktorka Studija B i koleginica Barbara. Ko je sledeći? Da li je to mizoginija koja vlada? Ženomrsci, Boško Obradović koji je deo te ekipe, stalno ima problem sa ženama. Predsjednica Skupštine, zatim premijerka, imali smo sa predsjednicom, odnosno direktorkom, kako se sad, stao mi je mozak, sad kada su išli na proteste iz REM-a, sad nije REM, je li tako, imali su tu probleme, onda sa državnom sekretarkom. Pa toliko je, mislim, ja sad prosto, ličnosti, ali neverovatno da su to žene, žene. Da, to je vrlo ovako simptomatično da su uvek žene, da je uvek reč o ženama. Sad, ja nisam ni psihijatar, niti sam završila psihijatriju da se ja bavim, ali očigledno... Da, to bi moglo malo i dubi da se ispita da li to je... Pa ne, ali onda samo stvarno postavljam pitanja, jer ako takva osoba kao što je gospodin Sergej Trifunović vređa, omalovažava žene, da li je on svestan da je na taj način izvršio atak i na svoju majku, omalovažavao je i svoju majku, ako je nazvao kurvom. Činjenica da se on na jedan sarkastičan način izvinio kurvama, ali kada ti izgovoriš i ta rečenica da je kurva ženskog roda, ali kao karakterna osobina, šta hoćeš time da kažeš? Zašto? Zato što je koleginica postavila mu uljudno pitanje SMS-om da odgovori, da da komentar na Biljana Srbljanović koja ga je opet na društvenim mrežama iskritikovala i očigledno da sve što je Biljana rekla, spostavilo se da je to to, da to i jeste on. I kad ih pozovete, oni vas vređuju. Ako ih ne pozovete, oni vas opet vređuju. Stvarno ne mogu da... Ono što je interesantno ovde, što se nameće kod zaključak, je da oni nemaju neki konsenzus u tom svom, u toj svoj ideji da nešto kao menjaju u Srbiji. Iako su imali svoji 5 minuta pa smo videli kako su menjali Srbiju. A ne, oni imaju... Oni se među sobom prosto... Evo, imamo tu situaciju sada da Dragan Đilas i Vuk Jeremić sad ulaze u tu neku konfliktnu situaciju. Ali oni 8 nedelja protestuju, je li tako?
Oni za 8 nedelja nijednog momenta nisu izneli svoj plan i program. I oni se konstantno bave vređanjem, ove što političkih predstavnika... Da, ali oni sad su, i međusobno sad, oni napadaju Branislava Trifunovića zašto niko od političkih lidera ne govori. Zato što oni smatraju da su građanski, a onda smatraju da ipak ti građanski protesti trebaju da imaju vođu. E sad svako hoće da se tu nametne. Jednostavno, mi dolazimo u situaciju, ja da, smatram, treba da ima opozicija. Imate vi nezadovoljne građane i svako ima pravo da protestuje. Ali da vi iz nedelje u nedelju, pošto vidite da ti protesti su besmisleni i da nemaju nikakvog smisla, prošle nedelje na bogojavljenje pozivaju da gađaju Radio Televiziju Srbije jajima. Pa se neko dosjetio da kaže da je danas praznik, da stvarno nije u redu da, ako pričamo o nekom poštovanju vere i toga svega, da se malo suzdržimo. Tako je prosto živiti u pravoslavnoj državi. A kada je ruski predsjednik Putin dolazio, takođe su bile neke najave da će da bojkotuju, ne znam, taj skup, da će da se pojavi tu. Da, bilo je interesantno da je upravo iz... opozicije su hteli da isprovociraju sa transparentima, pa zahvaljujući našim bezbednostnim snagama, s obzirom da vi, kad imate veliku masu ljudi, ne možete da iskontrolišete. Znači, oni namerno hoće da isprovociraju neki incident, jer upravo što stalno predsjednik države govori, dokle god su protesti, mirni, sve okej, sve u redu, šetete. Da, on nema nikakav problem sa tim. E sad, oni, pošto vide, jer oni bi bili najsrećeniji da izazovu krvoproliće, da izazovu neki skandal, da budu pohapšeni i da onda se bave ljudskim pravima, eto kako su oni zlostavljeni, kako ovde je tortura. Znači, oni prosto ne znaju način kako da isprovociraju. Sad provociraju žene, misleći da će možda žene da krenu da ih tuku, ne znam šta. Što naravno, smatram da nijedna žena to neće uraditi. Ono što je isto bilo ovako jezivo, gde ja i kao novinar mogu da kažem, a možemo i zajedno da posvedočimo, je spinovanje informacijama posle dolaska predsjednika Putina i stvarno na jedan vrlo, vrlo onako prostački način predstavljanje ljudi koji su došli da pozdrave predsjednika Putina. Videli smo na društvenim mrežama kakve su sve snimci. Da, ali šta znači, oni su krenuli da spinuju da je to bio stranačko okupljanje, a ne državno, zato što su pripadnici Srpske napredne stranke, što nije tačno. Videli smo da su to građani jednostavno koji vole, poštuju Vladimira Putina. I što je sam predsjednik rekao, da je pitanje da bi on uopšte mogao da okupi tih 120, preko 120 hiljada, kažemo, građana koji su došli da daju podršku Vladimiru Putinu. Njih prosto boli što jednostavno ova zemlja organizovana, bezbednostno se pokazalo. Evo, ovo je već drugi, treći put koliko Putin dolazi. Mislim, pričamo o zemlji Srbiji, koliko se sastao, između ostalog, danas se i predsjednik sastao i sa Angelom Merkel, koja svakako bi ona trebala da dođe u Davosu. Između ostalog, kineski predsjednik. Putin kad je bio premijer, on je isto tako dolazio, oni su bili tada na vlasti, pa ne znam zašto nisu... Pa da, ali oni su omalovažavali... Skoristili taj moment. Da, ali oni su omalovažavali to što je predsjednik Srbije je dobio orden posle 100 godina. I što je baš toliko ljudi došli. Stvarno impozantno izgleda. Neverovatno. Ali vi omalovažavate nekog kome je orden dat posle 100 godina, posljednji je bio Nikola Pašić, onda vi omalovažavate da je to, ne znam, četvrtog reda, to koju kaže... Da, i da su počeli nešto da kopaju po nekim ličnostima koje su dobile kao taj orden, a koje su kao njima potpuno ad acta, koje su nevažne. Pa da, njima je sve u ovoj zemlji nevažno, neverovatno. Ali to svakako nije tako. Da, ali meni je neverovatno, evo, da se vratimo, ja... Da, vratit ćemo se sigurno na ovaj slučaj, Ivane Žigić. Kao novinar, ali način kako se spinuju i kako se plasiraju informacije. Vi danas, pričamo baš danas kao danas, svi mediji, štampani mediji, osuđuju Sergeja Trifunovića, koji Ivanu Žigić naziva kurvom, i uopšte taj vokabular. Udruženje novinara Srbije se oglasilo i ni reklo Sergiju da se izvini. On i dalje nastavlja. Sada Ivanu ide stepenica više, naziva je ustaškom kurvom. Možda bi kao to tako trebalo, jer on jednostavno ne poštuje ništa. Ali šta hoću da kažem, pravim digresiju. Danas, morala sam da ponesem danas. Interesantno je da u današnjem danu, kada svi osuđuju izjavu
Sergeja Trifunovića na društvenim mrežama. Danas na naslovnoj strani ima Sergeja Trifunovića koji kaže Trifunovića krasi spremnost da se suprotstavi. Znači, oni u ovom listu veličaju Sergeja Trifunovića, podržavaju, daju mu vetar u leđa. U svom ludilu, kako bih rekao. I šta vam onda to govori? Ja kažem, ok, ali bar ajmo, ako smo kolege. Upravo oni to, o tome i pričamo. I oni stalno govore, postoje podobni i nepodobni. Oni su ti koji dele državu, odnosno političku scenu, ali prvenstveno nas novinare. I pritom njemu niko nije ugasio Twitter nalog. I ako stalno pričaju ljudi iz opozicije kako su im, ne znam, ugašeni nalozi, kako to radi predsjednik Vučić, kako su oni ugroženi, ne znam, konstantno je Sergiju Trifunoviću, dakle, u Twitter nalog. Pa toliko o zemlji koja je medijski mrak, kako oni kažu, toliko o Adolfu Hitleru, kako nazivaju predsjednika države, i toliko o diktaturi. Eto, ja samo to mogu da kažem, jer oni kažu da ovdje vlada medijski mrak, da ovdje jednostavno nema slobode govora, da ovdje jednostavno ne može da se iskaže svoje mišljenje, da opozicija nema prostora da govori, jednostavno da je Aleksandar Vučić diktator. Dobro znam, Adolf Hitler, ja koliko znam, koliko sam učila, Adolf Hitler, znamo šta je radio. Sve suprotno od ovoga što predsjednik radi. Ja niti sam pod parol predsjednika Aleksandra Vučića, niti imam nameru to da budem, ali u ovoj zemlji, ako vi imate boljitak i ako vidite da se nešto radi, da se nešto gradi, da imate puteve, da imate bolnice, da jednostavno stopa nezaposlenosti je koliko toliko opala, jer vi ne možete, ako ste vi urušavali zemlju proteklih 15 godina, 18 godina, da vi preko noći... 25% čini mi se, 2011. i 10. nezaposlenost, a evo sada. Ali vi ne možete neke stvari preko noći da odradite. Koliko su oni urušili, da samo podsjetimo građane, i gašenje medija, i smjenjivanjem glavnih i odgovornih urednika, novinara. Ti si između ostalog osjetila na svojoj koži šta znači biti... Kako da ne, to je taj period u kom pričam, 11. i 12. godina. Ali oni kažu da to kod njih nije bilo tako. Kada niste mogli na Studiju B prosto da čujete ni jedan izveštaj sa konferencije tadašnje opozicije Srpske napredne stranke, niti bilo koji događaj. Dakle, mediji su se ponašali kao promoteri, dakle, Borisa Tadića i njegovog režima, i gde god se pomeri predsjednik, oni idu za njim. Prosto tako je izgledalo. Nama su vrata bila zatvarana. Jeste, nama nije dozvoljeno da izveštavamo. Eto, sećate se i mi. Prosto u istoj priči smo bili. Ali kada dođemo u tu situaciju da danas, kada Srpska napredna stranka više nije opozicija, kada ne vlasti, imamo situaciju da jedan predstavnik opozicije objavi lične podatke, dakle u ovom slučaju broj telefona novinarke, mi smo stvarno u problemu. Dakle, niko od nas ne bi smeo više da pošalje bilo kakvu poruku nekome. Ali u problemu smo i u situaciji, pazi, u problemu smo jer je bilo sa vlasnikom dnevnog lista Alo. Adresa je objavljena bila na društvenoj mreži, da mu se obrate. Upravo je to rađeno. Znači, i kućni broj, mesto stanovanja, broj mobilnog telefona. I to je strašno, da. I onda oni pričaju. U ovom slučaju. O čemu mi pa onda pričamo? A onda imate i nasilje, čak i fizičko nasilje. Sećamo se ispred zgrade Pinka šta se događalo. O tome da ne pričamo. Dakle, stalno to negde na ivici incidenta. Upravo to što ja stalno pričam, da oni teže da izazovu, da isprovociraju. Ja sam bila u situaciji kad sam sad na poslednjim izborima izveštavala izborni štab opozicije. Upravo kod Dragana Đilasa. Meni su vrata bila zatvorena ispred nosa. Gde sam ja bila šokirana, prvo nevaspitanje, jedna nekultura. Da, oni su nastavili u istom maniru da se plašaju. A onda posle toga konferencija za novinare Dragana Đilasa, meni, kolegama sa Pinka, Informer, Srpski telegraf, nije im dozvoljeno. Zašto? Zato što mi nismo novinari. Ko kaže da nismo novinari? Ko ste vi da vi određujete ko je novinar, ko nije novinar? Možda vi niste, možda on nije političar za mene. Ali ja sam uljudno došla da postavim pitanje. E sad,
Ako se tebi ne sviđa pitanje koje ću ja tebi da postavim, pa znate šta, ja imam pravo, ovo je slobodna zemlja, ovo je demokratija, ja hoću da odem da postavim. Mi ste dobro prošli, meni je gospodin Đilas rekao da mi nismo televizija. A vi niste televizija. A dobro, ni mi nismo televizija, mislim, između ostalog ni Studio B nije televizija tada. Pričamo o tadašnjem vremenu, kada smo pričali o mostu, koliko košta most, evo ja ni danas nisam dobila da spremiti Đilasa ovaj taj odgovor. Da, ali on očigledno da radi u tom maniru, vi niste televizija, jer sve ono što on ne želi da čuje, ne želi da mu se postavi pitanje, on kaže, vi niste televizija, vi niste novinar, čekaj. I to je jedini argument. To je odgovor. I takav političar treba da vodi zemlju. Naravno, o njemu nije moglo da se piše kada vi, mi smo kao medijska kuća, radili faktički za njega. I on je imao svoju marketinšku agenciju. On je minutažu na Studiju B prodavao i zarađivao i punio svoj budžet. Iako tada Studio B bio gradska televizija. A izgleda je prosto kao njegova privatna televizija. Između ostalo. I on je svoj predsjednik Vučić. I onda vi kad njemu postavite da je 500 miliona, je li tako? On neće da vam da odgovor. On neće da vam da odgovor. On danas vređa studente. Smo imali prilike. A onda imamo situaciju opet da vidimo da uveče lepo sa Borkom Stefanovićom s partizanske pesme peva, uživa čovek. Šta ga briga? I evo sad kad napravimo paralelu za ono vreme i ovo, u kakvom su sada, po vaš stav recimo, kakvi su mediji danas u Srbiji, eto, vi možete posvjedočiti jer ste u jednom i drugom vremenu, dakle, sad se ipak lakše diše, tu Evropa vidi. Pa da, ali ne, pa ali evo imate ove Reportere bez granica, pa eto vidite pokušavanje istraživanja, pa onda OEBS što se tiče medijske strategije, kako treba raditi, a opet imate udruženje, nezavisno udruženje novinara Srbije koje kaže da je ovde totalni mrak i da nema slobode govora, a onda se, opet pravim digresiju, ne oglašava i da osudi Ivanu, što je Sergej Trifunović Ivanu Žigić nazvao kurvom. Da, o tome niko ne priča. A zato u Davosu daje saopštenje kako i ko je Aleksandar Vučić da priča o slobodi medija. Bože moj. Mislim, i šta onda reći? Aleksandar Vučić je bio žrtva njihove cenzure u to vreme, 2010. 11. 9. pa da se vratimo nazad i 8. Vi znamo kako je to izgledalo, niste mogli ništa da čujete. Ali ono što oni pričaju, a to je isto vrlo interesantno, da su ljudi iz vlasti najzastupljeniji po srpskim medijima. Pa čekaj, zar nije logično kad si vlast? Ajde da se vratimo. Ajmo sad lagano. Kada si vlast, onda jednostavno zna se, zato si vlast, i onda imaš medijskog prostora jer ti si vlast koja trenutno radi nešto. To je logično sled stvari, tako je. Mislim, je li tako? Naravno, i vi tražite istu minutažu da imate kao kada ste bili vlast. Bili. Kada ste vi bili predsjednik države, kada ste vi bili gradonačelnik Beograda, vi ste imali sav medijski prostor. Opozicija nije mogla da se čuje. Sada, kada tu upravo pričamo o paraleli, nekada i sada, vi danas imate mogućnost da čujete opoziciju. Jer je nedavno gostovao Lutovac na RTS-u. Jer je Boris Tadić, Sanda Rašković Ivić, kada vi imate, znači imaju prostora da gostuju u emisijama. Ne pričamo o izveštaju dnevnika, o informativnom programu. Znači, gostovanje da kažu, da iznesu svoje mišljenje. Kada je bilo ko ispred Srpske napredne stranke mogao bilo šta da kaže u vreme vladavine Demokratske stranke. Ne, oni su čak i kako bi pustili izjave, su ih montirali iz konteksta. Ja samo pričam o gostovanju, da vi imate prostora da bilo šta kažete. Vi tražite sučeljavanje, da predsjednik države se sučeljava sa Vukom Jeremićem i sa Draganom Đilom. Koji predsjednik? Da li je Boris Tadić dok je bio predsjednik sa bilo kim razgovarao? I uvek su tražili da sami gostu, jer oni jednostavno ne žele, oni samo da, jesmo imali situaciju, ali je bio Lutovac pozvan, ustao i otišao. Zašto? Isprovociran? Pa čekaj, ajmo, pričamo dijalog, ili pričamo o dijalogu, ili pričamo o iznošenju argumenta. Ako ja nisam u pravu, daj argument, kaži da ja nisam u pravu, argumentovano, okej.
imamo pravo svi različito da razmišljamo. Imamo različite stavove, imamo različita mišljenja, što je normalno, ali nemojmo spočitavati, nemojmo praviti od sebe žrtve. Sad pričaju da će možda da bojkotuju izbore. Zašto? Da, koji pritom još nisu ni raspisani. Upravo to. Zašto? Zato što nisu u stanju, zato što niko jednostavno neće, ali onda opet sad se vraćamo na opoziciju koja šeta i onda misle da će preko građana da sakupe na taj način tu masu. Ali oni podsjećaju građane, šta oni rade? Oni podsjećaju konstantno građane kako je dobro što oni nisu tu, jer evo kako bi izgledali mediji da su oni ponovo na vlasti, mi vidimo upravo iz ovoga što se dešava. Čekajte, šta? Da vas naziva neko kurvom i fuksom? Je li to vokabular? Je li to rečnik? Je li to demokratija? Je li je to pristojna Srbija o kojoj oni pričaju? Ako je to, ako tako Srbija treba da izgleda sa takvim vokabularom, pa setimo se 5. oktobra. Upravo ta demokratija kako je tukla direktora radiotelevizije Srbije i kako su završavali pojedini novinari. Jer oni su osvetoljubivi. A danas, kad je Srpska napredna stranka došla, ona nikoga nije lustrirala, niti je bilo kome dala otkaz. Čak naprotiv, ljudi su ostali da rade. Imate u javnim upravama i na javnim funkcijama ljude koji nisu članovi Srpske napredne stranke, jednostavno, sviđa im se, podržavaju politiku. Tako i novinari koji su odlazili, odlazili su sami, zato što su oni to tako hteli, su dobili prosto negde drugo bolju ponudu. Pa znate šta, to je činjenica. Novinari, ja mogu da kažem i kod nas na Studiju B. Pa evo, kakva je situacija kod vas? Ljudi su kod nas odlazili zato što jednostavno dobijali su bolje ponude, sviđala im se ova televizija, jednostavno drugačije možda misle. Ali je ostalo, ljudi koji su bili i ranije su kod vas i dalje u sistemu. Naravno, pa naravno, mislim, onoga što se tiče, evo, Velja Pavlović, mislim, ono i dalje radi nivo 23, nivo 23, koliko ima, preko 20 godina koji funkcioniše, Agape, Aleksandar Gajšek, isto. Duhovnici, da, ima tu sjajnih emisija. Ali je direktorka Studija B, Ivana Vučićević, također bila izložena ovako gnusnim napadima, što upomenutog glumca, što opozicije. Da li to da prokomentarišemo, to je stvarno... Pa direktorka je bila upravo samo zato što ga je pozvala, između ostalog, Ivana ima svoju emisiju Panorama i pozvala je njega, između ostalog pozvala je i Kesića, koji znamo dobro kako je odgovorio da neće da dolazi, da je to, da ne navodim i da opet ne izgovaram pogrdne reči, jer oni samo imaju taj vokabular, jer to nije više to Studio B, i da pozvala je Sergeja Trifunovića da gostuje emisije, i on je na sve to prokomentarisao da ona je lažljiva fuksa, da njega niko nije zvao. I još ponovio na osnovu uvreda, a sve je počelo, mislim, između ostalog, izveštavanjem sa prvih protesta kada je koleginica Barbara izašla i rekla, dala stanje stvari koliko ljudi ima na protestu. E sad, to što se njima nije svidelo. Izveštaj, pa znate šta, mi smo videli i tako. A vi, kad pogledate novine N1, kad izveštavaju sa protesta, oni sa ushićenjem, sa uzbuđenjem pričaju. Hoćemo o tome da pričamo. Kada kažete N1, oni imaju recimo N1, a Srpska napredna stranka kada je bila opozicija nije imala tako neki kanal koji podržavaju, čak evo svi znamo da njih podržavaju stranci, mislim to nije tajna više. Pa to nije tajna, ali čak im smeta. Srpska napredna stranka nije imala svoje... Kolegama novinarima sa N1 smeta kad vi kažete da dolaze sa američke televizije, da je to CIA televizija. Njih to vređa. Ja ne znam zašto ih vređa. Pa čekaj, ako si prihvatio da radiš za američku televiziju, za Amerikanci... Oni se ponašaju kao agenti CIA, mislim, u većini slučaju. A čekaj, ali zašto ti smeta? Ako ti kažem da ti radiš za američku televiziju, šta ti se onda stidiš? Znači, ja damo da je radim, ja se ne stidim. A vama sad smeta, okej. Ali ne mogu da kažu da nemaju sada televiziju gde oni mogu da, evo tu, mogu da gostuju po ceo dan 24 sata, a ni ovde im nije zabranjeno na ostalim televizijama i ne vidimo. Pa ne, ali vi njih kad pozovete, onda vas nazivaju fuksom i kurvom. Vi kad ih uljudno pozovete da gostuju, onda vas tako nazivaju. Je li tako? Ako ih ne pozovete, onda kažu da vlada medijski mrak, da nemaju medijskog prostora. I onda opet ja postavljam pitanje, kako?
ako si dobar, ne valja, ako nisi dobar, ne valja. Njima je teško ugoditi. Ne, oni jednostavno traže i prave od sebe žrtvu. I oni hoće da stvore takvu sliku kod građana, kako, Bože moj, medijski mrak, vi ne možete da nigde kažete šta mislite, a to, ali nećemo doći na tu televiziju i neću da mi bude taj voditelj, nego da ja namestim sve kako meni odgovara i onda možemo. Pa znate šta, toga nema. Sada imam još jedno pitanje. Da li je u najmanju ruku bezobrazno govoriti o nedostatku medijskih sloboda, ako imamo situaciju da su novinari bili ubijani u njihovo vreme kada su oni bili na vlasti, da oni sada govore o nedostatku medijskih sloboda u Srbiji, a ti slučajevi još čak nisu ni ispitani i oni su to sve tako zataškali lepo i mi sada slušamo od njih o nekakvim medijskim slobodama. Pa vi njima kad spomenete pokojnog Panića, tako, jel vam daju odgovor? Jer se to ubistvo desilo u novinaru koji se bavi istraživačkim novinarstvom. Ne, oni prosto skaču na to pitanje. Znači, ne daju vam za. Čovjek je ubijen svom ispred kućnog praga, jel tako? Samo zašto? Ne zna se zašto. I dan danas. A kad pričamo o Dejanu Anastasijeviću, koji je bio novinar Vremena, jer njemu bačena bomba, jel tako? On se bavio Hagom, jel tako? I bio je zaštitni svedok na suđenju Slobodana Miloševića, jel tako? I da li dan danas se zna komu je bombu bacio? Propo priče sa novinarom. Neću da ni podaštavam kolegu iz Grocke, kome je spaljena kuća. Sad sam to htela da kažem, kolegi iz Grocke su pronađeni počinioci, dakle, ali nalogodavac nekako je izjavio predsjednik Vučić u Davosu. Upravo to. Dakle, ne znam, prošlo je, mislim, mjesec dana od tog događaja već rešeno. Ali to je vrlo brzo, mislim, ono rešeno. Da, a ovdje imamo godine koje stoje. Upravo to. Jer vi ste videli, njihovi protesti su krenuli zbog, sad mi je stao mozak, ali u koaliciji se nalaze Boško Obradović, Dragan Đilas i bivši demokrata koji je napadnut, je li tako? I šta se dešava? Jer je nalogodavac na njega pronađen vrlo brzo. Zbog njega je i krenuta, ajde da kažemo, stop krvavim, jel tako, košuljama. Jel tako? Da, o Borku Stefanoviću. O Borku, stao mi je mozak, ja se izvinjavam. Predsjednik te stranke levičara, jel tako? Da se nađe ko je izvršio atak na njega. Ubrzo zatim je pronađeno ko je, šta je, bez obzira čiji si, da si, pronađeno. Nije bilo interesantno. Onda su se uhvatili medija, barbare, vređanja. Oni su iz nedelje u nedelju. Onda im nije odgovarao RTS kako izveštava. RTS kad daje izveštaj sa protesta, opet im ne valja. Malo im je pijan. Kako su videla u Dnevniku 2 u udarnom terminu, prosto bili su izveštaji sa protesta. Upravo to. Oni se nagađaju jajima, ne znam, RTS, zašto? Eto, ja postavljam pitanje stvarno šta vi hoćete? Šta vi hoćete? Vi hoćete nasilnim putem, hoćete da 60%, preko 60% na izborima građani koji su glasali i dali poverenje Srpskoj naprednoj stranci, vi hoćete da minimizirate sa strankama koje nisu prešle ni cenzus. Ovo je sada kombi stranka. Vi nemate jednu stranku. Imate Đilasa, Boška, Obradovića, Vuka Jeremića, oni međusobno, setimo se kako je i DOS bio, koliko, 18-19 stranaka je bilo, pa šta se desi. Oni pokušavaju da naprave novi 5. oktobar. 5. oktobar se više neće desiti. Da, jer oni prosto 6. nisu uradili to što je trebalo. Upravo to. Jer oni na taj način... U retrogradno sada idu. Pa da, ali možda neki novi 5. oktobar, možda 2019. da izazovu, da nezadovoljni građani krenu. Mislim, to je davno prošlo vreme. Dosta se promenilo, mnogo vode je proteklo ovom zemljom i ja mislim da građanima Srbije je dosta mrcvarenje. Da, to ste vas pitali, mislite da je građanima jasno da prosto ono što oni imaju, zapravo što nemaju da ponude... Pa ne, nego... Mislim, nemaju program, to je činjenica. Ne, što nemaju program? Oni građani koji rade, seljak,
lekar, nebitno je. Ljudi su željni da rade, da zarade, da imaju svoj posao, da imaju porodice, da jednostavno njih ne interesuje. Daj Bože da ja živim u zemlji u kojoj ne znam ko mi je predsednik države i da šta se dešava. Dajte mi platu da radim, da zaradim, da doprinosim. A to, kada dođemo u tu situaciju, znate gde ćemo mi biti. A šta oni nude? Oni ne nude ništa. Oni ne nude ništa. Ja sada, onaj čovjek koji radi od jutra do mraka, treba da se bavi sa opozicijom. Pa ko čini današnju opoziciju? Ta građanska elita kruga dvojke pod znacima navoda. To su ljudi koji već imaju... I koji imaju novac i onda mogu i da šetaju. Pa mogu. Ljudi koji ne radi, koji nemaju novac, oni prosto žele da rade. Pa oni rade. Ili su zauzeti svojim poslom. Ma nemaju vremena, dođem vikend, hoće da se odmore, možda budu sa svojom porodicom, da izađu negde, da pogledaju neki film, da odu na neku predstavu. A ne da se... da ne budem sad bezobrazna, kažem, mlade se šetaju od platoa do RTS-a ili do Slavije. Evo, prokomentarisali smo i da je trenutno predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na ekonomskom forumu u Davosu. On je i učestvovao na okruglom stolu pod nazivom Sloboda medija u kriznim situacijama, što je idealno bilo u ovom trenutku da se o tome prosto vodi jedan konstruktivan razgovor i on je rekao jednu ključnu rečenicu, a to je da će Srbija zaštititi novinare dodatno, a to je ono, čini mi se, što je najpotrebnije. Evo, i mi kao novinari mi osjećamo prosto, pa znate šta, da je to najbitnija stvar. Vi ako dolazite u situaciju s obzirom na ovakve pretnje i ovako javno linčovanje po društvenim mrežama, jer mi dobro znamo kako je Barbara prošla. Ona je bukvalno izlinčovana na takav način da ona devojka nije mogla da izađe na ulicu, njena porodica. Zamislite vi tako brutalno... To je toliko daleko da su oni napravili neki muzički spot, čini mi se. Da, zamislite. I onda je ta pesma puštena na protest. Da. Dakle, imate... Barbara je postala njihovo... Dupli bezom razlog. Da, kao zaštitno lice njihovih protesta. Ali šta vam to govori? Da bezbednost nas novinara... Ako vi nešto da kažete drugačije, vi ste targetirani, vi ste pokretna meta. Jer ja treba kad izađem iz prevoza da se okrećem. Ja sam to prvo htjela da vas pitam, jesi vi osjećate sada sigurno? To ja za sada, mislim, ono, ja za sada, ja i dalje živim. I svi mi možemo biti u toj situaciji. Naravno, ali počinjem da se pitam, da li stvarno može, jer ja sam navikla da živim slobodno i ja se nadam da je ovo, kako kažemo, slobodna zemlja, da ima puno pravo. Nema da prosto se opozicije, novinari, ali počinjem da dolazim u situaciju da mi kao medijska kuća Studio B, pošto smo i mi izvikani ispred naše medijske kuće su protesti bili, da vi kad izađete iz teme sa posla, da vas neko ne sačeka. Znate, u ovoj zemlji imate ludaka. Oni su predsjednika nešto htjeli da čekaju ispred. Pa da, oni su... Pa su i čekali. Čekali, pa da. Onda su kao hteli da... Pa kada su vidjeli da on ne reaguje prosto. A onda vikanje, pa da. Zato što jednostavno... Ja mislim da, da, treba pričati o tome, ali smatram da i ne treba im davati na važnosti. Jer upravo taj isti Sergej Trifunović, mi, evo, već danima pričamo o njemu. On je prošlog meseca napravio taj skandal sa Ivanom Vučićević i sa Barbarom. I onda je utihnuo. Čovek koji ne radi, nije angažovan, ne snima film, ne radi predstave, čovek ne radi ništa. On sedi kući, spava do 12.01 i onda se uključi i ajmo sad po društvenim mrežama. I onda... Dobro, izgleda performanse subotom, to... Ja mislim, ne šeta. Pa da ne, ali ne šeta on, njegov brat šeta. Ali mu bude previše malo hladno, sad sam ja napravila ovaj. Bude mu možda hladno, pa onda pa ne može, ima nekih možda obaveze, pa nisi dovoljno na spavu. Tako da on traži tog medijskog prostora. Pa znate, kad kažu i loša kampanja, dobra kampanja, vi ste onda medijski eksponirani. Da, čuvena rečenica Oscara Wilde gde kaže da je loša reklama, da u stvari dobra reklama. Upravo to. Ba, očigledno su oni to na vreme shvatili. Pa da. Očigledno da šta god da napraviš, kako god da napraviš, ti trebaš da budeš medijski propraćen. I to je. Pa da li reko ovako, jer što si fin, što kažu to si fini, to si jeftini, to je očigledno da su oni
počeli da primenjuju tu tehniku. Evo, moram vas da pitam kao zamjenicu ove direktorke studije B ili zamjenika, kako smo rekli. Ja sam navikla, ja tu nemam rodno senzitivno ili ćemo zamjenika. To meni je nekako... Vi ćete svakako, svi ćete zovete ljude iz opozicije da gostuju, bez obzira na sve te uvrede. Prosto ostaćete objektivni kao što ste bili i do sada. Naravno, mislim, ono, ja ne vidim zašto se ne bi zvali. Jer ja sam, kad sam radila emisiju Horizont, sećam se da sam par pokušavala, upravo Aleksandru Jerkov, opoziciju, oni nisu hteli da mi se odazovu na poziv, predstavim se, kažem, ko sam, šta sam, ne. A kada Jerko kaže kako su je napali u Skupštini i, onda, i kako niko nije reagovao, a vi kada reagujete i zovete da gostuje, onda se ne pojavi. Znate šta, ja kad zovem nekoga... Ima priliku da kaže. Pa čekajte, ako vi nekoga zovete i taj vam neko ne udostoji da vam se pojavi, pa zašto bi ja sutradan kad ga neko napadne uopšte dala bilo kakvu važnost toj osobi? Vi se niste udostojili da dođete, niste me ispoštovali kao novinara, kao medijsku kuću. Pa što bi se ja kao medij bavila tom osobom? Ajte, jel tako? Onda ignor, kao što ste vi ignor mene, tako izvolite gospodo i vi ignor. I onda prosto nemate pravo da govorite pa nemojte kako onda, pa... država neće zaštiti žene, kako štiti samo svoje novinarke. Nije tačno. A ne znam samo koje su njihove, koje su... Pa znate šta, mislim, ovde se radi o ženama. Jer vi ako ste nazvali Ivanu Žigić kurvom, Ivanu Vučićević fuksom, to i znači da... I koleginice sa Pinka koje... Ali ja pričam o verbalnom deliktu. Ja pričam o verbalnom deliktu. Dobro, sve je to svakako nasilje. To je nasilje. Jeste, ali ako je danas... Juče bila Ivana, danas Ivana Žigić. Sutra ćete biti vi, ja, bilo ko. Biće možda doktor. Šta, kakav primjer daju? Znači da sad svak... Moguće mene i vas posle ove emisije. Opa, moguće, pa ne, ima da ja očekujem, mislim, ono, sa 1000 komentara, ko je, šta je, odakle, kako to već ide u njihovom stilu. Mi jako dobro pamtimo vreme kada su oni bili na vlasti, pa znamo kako je to izgledalo i koliko mi nismo imali priliku da kažemo. Pa da, ne, ali oni će svakako naći, mislim, ono što sam ja imala prilike, kad si mi sad to rekla za kritiku, u prelistavanju mi je bio kolega Ištvan Kajić, koji se bavi analizom medija i analitičar. Mislim, nije on analitičar, on je klasičan analitičar, nego analitičar medija. I između ostalog je spomenuo Dražu Petrovića danas i Slavišu Lekića kao predsjednika nezavisnog udruženja novinara. Ali ajde, to što je to spomenuo, da bi Draža Petrović već posle dva dana napisao kolumnu i Ištvana i mene nazvao nezavisnim naprednjacima. Kao eto, mi smo kao nezavisni, a opet smo naprednjaci, jer Bože moj, rečenica je bila prvo i prvo. U startu je napravio grešku. Čovjek koji uopšte nije ni čitao, odnosno nije otpratio prelistavanje. Nas je u studiju bilo troje. Koleginica, Adriana Čortan, Ištvan Kajić i ja. Nije nas bilo dvoje. Već je tu prva bila laž. Druga laž, on je rekao da sam ja izgovorila mislite svojom glavom, što mu je to bio lid da krene, da priča, eto, razvija svoju priču. Ja čak to nisam ni izgovorila. To je druga laž. Treća laž se pojavila naslovna strana Ilustrovane politike, da ne podsjećam ovde gledoce, jer kad oni na naslovnim stranama Nina i Danasa imaju slobodu govora, slobodu izražavanja sa raznim karikaturama i raznim figurama, onda je to normalno, a kada vam se u Ilustrovanoj politici pojave isto sloboda govora i način izražavanja, onda je to skaradno. Znači, opet dvostruki aršini. I onda je i to ubacio, meni niti Ilustrovana bila politika na stolu, nisam znala šta se dešava, jer možda Ilustrovanu politiku koju Ilustrovanu politiku. Znači, na sve moguće načine oni stvari traže način kako da ispinuju stvari i na kako način da ih plasiraju. Od svega. Onda, zato ja sam na sve spremna, ali samo argumentovano. Kad vi im pokažete, znate šta sam primetila? Kad vi im date argument, oni krenu i onda kad im pokažete to, onda nestanu, onda se očute. Evo, Sergej Trifunović ništa nije dao komentar što ga je Biljana Srbljanović isprozivala. I šta mu je rekla? Da je najveći ološ, smradina, mislim,
ćuti. Jer je prokomentarisao to što ga je Željko Mitrović rekao da je tražio pomoć upravo od Aleksandra Vučića da pobegne kad je bilo bombardovanje 99. Nešto rekao za to? Ništa. Ćuti. Odgovori. I sad vi da mu postavite to pitanje, nema ga. Ali on vozi svoju vodenicu. Pa isto i tako. I mi treba da se pravimo blesavi i da uopšte ne pričamo više. Da, prosto ne dobio neku reklamu. Pa da, on je dobio besplatnu reklamu. Da je hteo, ne, pa upravo to. Nema ni pare. Ja ću samo zato za kraj da ne pričamo više o Sergiju. A moram da kažem za Beograd na vodi, pošto je tražio pozorište u Beogradu na vodi, a između ostalog radim emisiju Beograd na vodi. I sve je bilo u redu. Da, on je u jednom trenutku podržavao predsjednika Vučića. Zato što radim emisiju Beograd na vodi i između ostalog, ja sam trebala njega da zovem u emisiju i meni je žao što ga nisam zvala, jer ne znam, nešto sam drugo i sve danas sutra. Što se tu desilo zapravo odjedno? Pa ali on je tražio da se za džabe opremi to pozorište. Mislim, to je, rećite, mnogo. Em, dobiješ pozorište, još da te opremimo pozorište za džabe, pa onda stvar. E, tu je puklo. Znači, to je ljubitno. Tu je puklo, znate. Na ličnom planu. Da, da, na ličnom planu. Evo za kraj samo da prokomentarišemo i činjenicu da je Evropa ocijenila da je Srbija zemlja zapravo u kojoj se ne guše medijske slobode, gde svakako ima pomaka i oni tu uvek ističu, čak i eto Angela Merkel i nju smo pomenuli, a imamo i situaciju da i OEBS podržava dakle reforme kada je reč o medijima u Srbiji i kako je i rečeno tamo, oni su spremni da pomognu izradi nove medijske strategije i pruže punu podršku predsjedniku Vučiću dakle, u svemu što radi za poboljšanje situacije u medijima u Srbiji. Pa ja mislim da... To je u stvari, to sad opovrgava sve ovo što opozicija... Pa upravo to. ...ovaj prič. Znači, od samog početka vaše emisije pravili smo paralelu. I upravo dolazimo do te situacije da... Mislim, ako ovde neko ne vidi, oni vide, verovatno se stane... Ali oni, ja ne znam odakle oni imaju ove druge medije. Da, ali opet kažem nezavisno udruženje novinara, N1 i drugi Vreme i da ih sad ovde ne reklamiram, pošto oni su drugačije misli, ti novinari drugačije misli. Ne znam gde oni vide to medijsko gušenje i sa kojim spoljnim ljudima iz spoljnog sveta razgovaraju, ako vama OEBS, ako vama međunarodna zajednica, ako vam predsjednici, lideri uvažavaju, daju vam kredibilitet i kažu da ima pomaka, da se Srbija promenila i da jednostavno u Srbiji možete da kažete da ne samo medijima, nego generalno ako pričamo o razvoju čitave države, ja stvarno onda ne znam, mi očigledno da živimo u različitim državama, jesmo na različitim krajevima sveta, ja stvarno ne znam, oni žive u jednoj Srbiji, a ja očigledno živim u drugoj. Ili sad će meni da kažu, kod tebe sve je lepršasto. Ne. Pa da, mi smo i onda živjeli u paralelnom univerzumu kada smo mi izveštavali sa određenog događaja i oni nisu nam se uopšte poklapali izvešte i dakle oni su sve po njihovom montirali. Ja opet kažem, treba da imamo različita mišljenja. Onako kako jest. Znači, svaka vlast, svaka vlast nije sve idealno. Ima tu, mislim, kako da vam objasnim, mislim, ali vi ne možete da jednostavno od vam budu idealni. Ja ne znam u kojoj zemlji je idealno. Ima propust, ali zato ako se napravi greška, gleda se da se ispravi. Upravo zato su mediji tu, da ukažu, ako pričamo o lokalnim, mislim, ono svakodnevnim, da se sasluša sve strane, pa da se uvidi da, ali kod njih vi niste uopšte mogli ništa da čujete, ali oni su stvarno živjeli u tom idealnom svetu da kod njih je sve idealno. Oni zapravo bojkotuju medije danas, a pričaju kako postoji cenzura. Oni neće da dođu da pričaju. Oni to moraju da rade. Oni moraju to da rade jer, opet kažem, na koji način bi oni, kako bi oni pravili žrtve od sebe? Ako bojkotuju, ako jednostavno izgovaraju takve reči kao što izgovaraju, oni jednostavno moraju da skrenu pažnju na sebe. Jer ne zaboravite koliko posto su imali sada na prethodnim izborima. I ko je prešao cenzus? Šta je sa Demokratskom strankom? Demokratska stranka nestala sa politički sen. Da. Šta je sa Borisom Dadićem? 0,1. Znači, to je statistička greška, ne razumem. I o čemu mi pričamo?
to kako ste seli, tako, evo, izvolite. Neće, građani neće. Građani znaju. Eto, posle tim i da zaključimo. Irina, hvala vam što ste bili gost televizije Stara Pazova i Stare Pazove. I mislim da je ovo tema o kojoj će se tek pričati u narednim danima, mesecima, da kažem, jako važna. I trebalo bi da se nekako ne ćuti o ovome. Pa ne treba da se ćutiti, mislim, ono, jer na ovome ne treba stati, a isto tako oni će nastaviti, naravno, da napadaju i da bivaju sigurno sve više i više agresivniji, što se da zaočekivati, jer shvatit će da na ovakav način neće moći da vode borbu, a ja se samo bojim da ne isprovociraju neki incident, da ne naprave nešto, jer to, oni idu ka tom. Što vrlo ide ka tome, da. Da, oni streme tom cilju, jer jednostavno na taj način onda će definitivno svoj cilj isprovesti. A ja se nadam i eto, ja molim da svi se suzdrže, bez obzira koliko god provociraju, eto, nas žene su uzeli da provociraju, verbalni dijalog, jedini je način borba protiv njih i koliko god možemo ignorisati, a gdje god imamo prilike da kažemo, da se suprotstavimo njima u verbalnom smislu, ne nikako nasilje, jer smatram da nasilje ničemu ne vodi i to nije put, a naravno ni ove vlade na čelu sa Aleksandrom Vučićem, a zato opoziciju treba samo pustiti, neka oni samo lagano šetaju i samo im se nasmeti kad vas isprozivaju, kao i sad što su to. A naš posao je i dalje da ne ćutimo. Ne, naravno, mi nećemo ćutati, ja kažem, verbalno, da, ali ne bez fizičkih, bilo kakvih, što oni hoće, mislim. Ono što oni pozivaju. Da, što oni pozivaju. Hvala vam još jedno. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.